Na obali Tise u Kanjiži održava se kamp multikulturalizma. Kamp je počeo sa radom u subotu i svoju veštinu, spretnost i sposobnost tokom 8 dana u takmičarskom duhu upoređuju učenici 16 srednjih škola iz Vojvodine. Poligon sa preprekama postavljen je na štrandu, a pored spretnosti u izvršavanju zadataka, od učesnika zahteva i pravi timski rad. Manifestacija Kamp multikulturalizma se ove godine održava 7. put, ovoga puta pod novim imenom, ali u duhu susreta priređivanih prethodnih godina i sa istim ciljem, takođe u Kanjiži. Na otvaranju manifestacije Milina Hrćan, pomoćnica pokrajinskog sekretara za obrazovanje, propise, upravo i nacionalne zajednice, nacionalne manjine, istakla je da je cilj negovanje kulturne raznolikosti i razvijanje duha tolerancije. Drago mi je što su mladi uključeni u ovaj naš projekat koji je zapravo i namenjen njima, jer smo shvatili da su zapravo tinejdžeri adekvatni nosioci duha tolerancije i međusobnog uvažavanja i da mogu najadekvatnije da prenesu poruku zajedništva kojom svi u Vojvodini težimo, naglasila je Milina Hrćan. Učesnicima kampa sviđa se kako provode dane u Kanjiži. Pa mislim da je cilj da se što više upoznamo sa ostalim učesnicima i ostalim đacima, da imamo dobru komunikaciju s njima i ostanemo pre svega dobri drugovi. A naravno tu je i jedan od cilja da se pobedi i da proglasimo najboljeg. A jako mi se sviđa, iskreno nisam mislio da će biti ovoliko zanimljivo. Kamp je prevazišao sva moja očekivanja, u bukvalnom smislu jako mi je zanimljivo. Jako je dobro društvo vamo i hrana, sve, jako mi se sviđa.